Leto je vrelo, a ulice puste. Treba da dišeš što dublje, možeš 10 puta. Dok se priče tri para... Uzeo sam stvari, bit ću kod tate. Prepliću kroz jedan život. Nećemo se čuti neko vreme. E, Lola. Rediteljski dugometražni prvenac Maše Nešković. Nemoj da se bojiš. Asimetrija. Subota u 22.